Cilj projekta je prikaz realnog stanja u klubovima gde mladi provode dobar deo svog odrastanja. Crno je u modi, uvek. Dobrodošli kod nas. S obzirom da smo se sinoć sreli u procesu, pitala bih vas za početak kako ste se proveli. Super smo se proveli. Da li ste slučajno otišli tamo ili... Rašpitali smo se malo po gradu, da možemo da izlažemo pa da vidimo noćni život. I tako smo. I da li se razlikuje vaš noćni život sa ovim našim niškim noćnim životom? Otprilike isto. Dobro, drago mi je da ste se lepo proveli. Da li ste se naspavali? Pa mogla još. Koliko smo stigli. S obzirom da ćemo se družiti kasnije na seminaru, šta bismo mogli tamo da očekujemo od vas? Šta ćemo moći da vidimo? S obzirom da smo imali nekih tehničkih problema, pa trenutno ne znamo koliki će broj ljudi doći, ali svejedno ono što smo rekli na početku, da li će biti 5 ili 55, sasvim je svejedno, bitno je da onaj ko dođe da je kvalitetan. Seminar kao seminar je planiran da bude klasično otvaranje seminara, da bude pokazni deo, zašto je zadužen mladi gospodin koji inače, kao što smo rekli, svetski prvak u Pankrationu. Prevođenje seminara ćemo Andreas i ja ovako naizmenično, pošto je njegov srpski bolji nego moj grčki. Gospodin Vasilis je zadužen za tehnički deo u smislu objašnjavanja pravila u sudijskom delu oko tehnike, koji udarac se, koliko poentira, šta je dozvoljeno, šta nije dozvoljeno. Znači, otprilike se planira da se u sali provede 4 sata, što nije ni malo za zanemarivanje. Andreas ima tu dosta veliku ulogu iz razloga zato što, ja ne znam, dobar deo reči iz grčkog, što se tiče baš konkretno sporta, taj deo će morati da pripadne njemu što se tiče prevođenja. Što se tiče pokaznog dela, znači na parteru će najmlađi član onako da bude u punoj snazi i formi, tako da će i oni koji su prisutni na seminaru moći da oprobaju šta znači to palezmatar, šta znači polidamas, šta znači gornji ili donji pankration. Za sve što je dozvoljeno ili nije dozvoljeno imamo gospodina koji je predsjednik sudija, tako da će reći za ovo se dobije žuti karton, za ovo crveni, za ovo se ide van. Sve u svemu bitno je da se krene, prvi korak je najteži, bitno je da smo ga napravili, pa ćemo videti. Znači ono što je bitno, ajde da kažem, za ljude koji nisu u mogućnosti iz bilo kog razloga da prisustvuju seminaru, moći će posredstvom javnog informisanja, putem vaše televizije, putem i drugih televizija koje će biti prisutne, da vide o čemu se tu radilo, kako je protekao seminar. Nadam se da će svi biti zadovoljni jer jedna kvalitetna borba zaista ima šta da pokaže. Sama reč Pankration, to je možda dosta bitno da se kaže šta znači. Sama reč Pankration znači totalnu dominaciju. Ne u pravom smislu te reči totalna dominacija, nego u kom smislu? Sport koji je jako zahtevan,
Znači, ako kažemo da uključuje i tehniku karatea, i judoa, i jiu-jitsu, i da ne nabrajam kojih sve sportova, ako jedna osoba mora da vlada svim tim tehnikama i da vlada čak i onom tehnikom iz glave što se naziva veština, to znači potpuna dominacija nad samim sobom, telom i duhom. Kažite nam kakvi su planovi za nadalje. Ποια είναι τα σχέδιά μας για το μέλλον. Εν ώψη του Βαλκανικού Πρωταθλήματος, το δεύτερο Βαλκανικό Πρωταθλήματος που θα γίνει στην Ελλάδα. Biće drugo balkansko prvenstvo Pagratijona u Grčku. Το πρώτο έγινε στη Ρουμανία. Prvo balkansko bilo u Rumuniji. Είμαστε εδώ πέρα για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε το Παγκράτιο και στη Σερβία. Tu smo da pomognemo da bude početak sa Pagratijom i u Srbiji. Σιγά σιγά να γίνει ομοσπονδία στη Σερβία, Παγκρατίου Αθλήματος. Da se osnovi Federacija Srpska Pagratijona. Και να αναπτυχθεί παγκοσμίως το Παγκράτιο, ώστε από τις 40 χώρες που έχουμε σήμερα. To ne samo na Balkanu, nego i na svjetskom nivou, pa od 40 zemlje što imamo sad kao Svjetska federacija. Με σκοπό να φτάσουμε στις 52 χώρες ώστε να γίνουμε Ολυμπιακό άθλημα. Da stignemo broj 52 što treba da Pagration ponovo uđe u olimpijske igre. Da se vrati na mesto. U olimpijskim igrama. Τώρα ο σκοπός μας είναι λοιπόν για το Βαλκανικό και θα πρέπει να έρθουμε στο Νις, να κάνουμε και στο Νις ένα σεμινάριο. Znači, sada sam cilj nam da balkansko prvenstvo i po planu je da dođemo, danas će da bude prvi seminar u Paraćinu, drugi seminar po planu je da bude u Nišu. Αυτό θα γίνει πριν το Βαλκανικό Πρωτάθλημα που θα γίνει την Άνοιξη. To sve pre balkanskog prvenstva. Da, znači u planu je drugi seminar da bude u Nišu, s obzirom da se danas održava i sutra u Paraćinu. Sledeći je znači u planu ovdje u Nišu i kada će biti. Tačan datum još uvek se ne zna, ali treba da bude do proleća, da se spreme znači takmičari za balkansko prvenstvo, za to drugo balkansko prvenstvo koje će se održati na proleće. Znači to je trenutni cilj federacije. Kada se bude, ajde da kažemo, napravila federacija u Srbiji, kada budemo Srbiju postavili na noge, onda moj posao je dalje znači da se krene u državama, odnosno republikama bivše Jugoslavije, da se isto to uradi tamo, da bismo jednu po jednu državu dodavali Svetskoj federaciji, da dođemo do te cifre od 52 i da vratimo Pagration onda gde mu je mesto. Prošao seminar, znači moći ćete da vidite borbe koje su bile. Može tako? Daj si ne na to. Hvala vam na ovom razgovoru, nadamo se da će ovaj sport zaživjeti u Srbiji i jedno čekamo da vidimo kako sve to izgleda kod nas. Hvala vama na ovom pozivu, učinili ste nam veliko zadovoljstvo, a ne da se nadamo, mi smo sigurni da će ovo da zaživi u Srbiji, zato što je majka svih sportova i majka uvek treba da bude trener. Hvala vam puno. Hvala vam. İşte Mrs. Mary. Ötü.